Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. A sada 4,5 muškarca. Dobro večer, dobrodošli još jednu epizodu 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Ja sam Ivan Ivanović. A ovo su 4 muškarca. I vračarski pidžamđija. Nemojte se zezati, Lokić, ja smo dobili novog direktora. Tako zvana mačka iz visokog društva. Kakvog novog direktora? Orlića. Orlić je direktora bio? Da, da. Znači da ćete vas dvojica prvi dobiti otkaz. Boga mi, ja ću napredovati, ja znam šta treba da kažem. Ja kad sam video vest, ceo dan sam proveo razmišljajući šta smo imali tačno on i ja. Sad ću ja da budem direktor 12. uprave. Pa ne postoji. Do sad je bija samo slušala razgovore, sad će da ti upada u razgovor. Molim vas. Ne, oni upadaju i dalje, ali nemaju... Nemaju adekvatne softvere, znaš, jedno ti ometaju razgovor kao dvojnik nekad kad pritisnu. Orlić pao. Ja očekujem stvarno unapređenje. Da, ja zovem ženu i kažem, ne, bio sam duže na poslu i čuješ njega s druge strane. A gde si bio 12. maja? Pite ga gde je bio. Ti pitaš kad, u koliko sati? U 4 popodne. Sram te bilo. Sram te, glancu sam Rolexe Saši Popoviću, nisam ja majkin. Ja sam pronašao neku prepisku i persirosavu. I bio sam vrlo kulturan. Eto. Ja sam ga jednom propustio na semaforu, mahnuo me da se... Ne, ja ne bi išao toliko daleko. Jesam, priznajem, evo, ja sam na Mostaru, znam i mesto, mogu da rekonstruišem situaciju. Nemoj da rimoj. Ja sam jednom glasao za njega na televiziji. Ja sam jednom naručio smuđu Orlić. A ti si gotov, brate. Ovaki smo, brate, ovaki smo. Ali to je samo zato, brate, što nisi znao da postoji i som Orlić. Da. Dobro, nema veze, u svakom slučaju ja... Smuđu Orlić. Bez da pravimo neku zlu krv. Ne. Ja o njegovom imenovanju mislim sve najgore. Mislim da to nema, idemo lagano, ja ne znam šta je sledeće. Marijan Rističević. Ja samo hoću da kažem, onaj Fiat Tipo mu je baš bio lep, srebrnkast, onako baš. Ja samo hoću da kažem da ovi stari kadrovi državne bezbednosti, ja ne znam kako vas nije sramota ste dozvolili ovo, majke. Evo, to jeste. Vi koji ste ponosito ubijali za Miloševića, čuvali Srbiju, da ste dozvolili ovo da šoraju po vama ovi poluproizvodi, ja sam duboko razočaran. Ma godine imao sam u službi najviše moguće mišljenje. Vete, ovo sada je stvarno... To je bio samo primjer da je najbitnije da mislite ono što govorite. I mnogo toga da ne kažem... Ajde, neću ništa. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Trebalo je kao Vučić. Ajde, neću ništa da kažem. Ajde, neću ništa. Dobro, idemo na prva tema. Je negde blago može da se poveže s ovim? Kako blago, najbliže je povezano. Znači, štafeta je predata, razumeš? I ja sam siguran da će od sad... Znači, bivši direktor bije i otišao se pokloni spomeniku čoveka... I scenima. Tako reći, scenima njegovih brkova. Jeste, evo, dakle, prva vez trenutno, ne znam da li se vratio gospodin Vulin, on je bio u Moskvi. On je kao potpredsednik vlade Srbije u kapacitetu potpredsednika došao da se pokloni senima Josifa Visarionovića, Kobe, Staljina, Džugašvilija i jedno ovako veliko poštovanje. Nije mi jasno da li je ovo naša država sad dala počast Staljinu ili on lično kao dao. Što se RTS-a tiče, potpredsednik vlade Republike Srbije. A dole piše Vulin. Predvodi državnu delegaciju u Moskvi i odao počast. A dole piše Vulin odao počast Staljinu. Piše koji predvodi državnu delegaciju. I tamo ima strelica koliko treba da se nagneš. Tako je. On je došao i on je rekao, ne brini druže, ispravit ću. Ne brini druže, Koba, sve ćemo ih u logor. Ma ne, on je kraće rekao, samo je rekao, sve ide kako treba. Jeste, i ja mislim da ako je, vidjet ćemo, pošto ja sam razmišljao, da li je Vulin kao levičar, jel bar nominalno, više za Lenjina ili Staljina? Kao levak. Kao levak. E, ako bude pustio, ja mislim da treba pustiti brkove ko Koba. Ja sam nešto razmišljao,
da li su pečurke, da li je kokain, šta li je, majko? Znaš, ti si, zamislite da, jedan dan si ogrnut u zastavu u Anšpic patriotizmu, na zastavi dvoglavi orao neka kruna i tako dalje. Onda tu stojiš pored patrijarha, on te blagosilja, ne blagosilja, venčava, šta se već dešava, nemam pojma. Čovjek koji je srušio sve crkve. Onda ideš, brate, da se pokloniš Staljinu, jednom od ono najvećih diktatora, ubica sopstvenog naroda. Koji je crkve rušio, mislim, koji je rušio, da, koji, mislim, ja ne znam šta se dešava sa našim vlastima. Rekao bi da su pečurke. Ja bih rekao isto da su pečurke, da. Ja bih, da je kokain, to bi bilo intenzivnije, ali bi bilo u jednom... Da, ja, pečurke malo ostale, tuknule su malo. Ne, imaš ti na pečurkama od 1 do 10, oni gutaju devetku. Ja. Devetku, ali dve, tri devetke pa bude... Ne znam po razvoru šta je, ali ja stvarno, ako je Vulin ovo radio u ime države Srbije, mi to moramo da znamo. Eto, stvarno, ne možete puštati ludaka da se šeta po svetu i da radi šta on hoće. Još ako se prekrstio kod spomenika, vladno bi ono progovorio Staljina. Sve moguće, ne znam, druže, što ima se poklanjaš spomeniku Staljina. Da, da. To mi stvarno nije jasno, smo mi sad postali... E, i spomenik je bio u fazonu, otkud sad ovaj, kao niko, to su niko 10 godina, znaš? Ovo je mi zezak, kao za j***o. Spomenik je bio u fazonu, bolje golub da me posuru nego ovaj Lea što je došao ovdje. E, Staljine, šta si dočekao? E, moj, Josipe, Josipe. A do juče, ali vidi, do juče je Vulin voleo onog drugog Josipa, znaš. Jeste, jeste. Jemu izgleda bitno samo da se zove Josip, znaš. Da, još je ovo Josif, tako da je Vulin. Pa to je to. Na ruskom se Josip kaže Josif. Kako je to govorio Staljin, nema čoveka, nema problema. Tako je, nema tela, nema dela. Idemo na debilarijum. Mile Dodiku pokušaju da krne jezik Putinu u ovce. A ja gledam, jesi ustav. Ja ću da te ljubim. Pa vidi, lepo je Điđa rekao da je džudo pomogao Putinu. Da. Ti si to u stvari rekao. Pomogao je. Da vidiš, on ga Mile ga uvati, on suje, jedna druga je skivaža, znaš. Ajde u brk, ajde u ćošak usta. Varka telom. Iskoristio se liru njegovog napada da ga izbegne. Ali nije ga Mile onako muški. Više mu se udvara. Bio je neki kao ljubavni ples. Ovako smo ja i moj burazer izbegavali brkate tetke u Deliblu. Ovo što te ovde gađa. Na seosku slavu. Ko Milanović u Waterpolu, znaš? Ali čekaj, oni su se mimoišli. Znači, Dodik je bio pre Sabora, a Vulin posle Sabora. Pa jeste. Ali oni su se poklonili Staljinu ovoj Putinu. Da, da. Dobro reče, bakice, poslala me mama da te pitam kako... A mislim da je Putina izvukla i visina ovde. Misliš da je Mile to teško bilo... To je prednost bila. Nije Mile se, vidi, Mile govati, Mile se koncentrisao, nije Mile tu ovo, da, zna Mile. Ušao je u meki stomak Republike Srpske. Spasila ga je visina zato što nije Mile stigao za dupe da govati. Pa da ga pritegne malo, daš. Ovde govati. Doći mali ovako. Ne, a Putin je u potpunom šoku, znaš kao, svi me mrze, ovi Srbi jure da mi krnu jezik usta, znaš, šta se ovo dešava, brate, ovde neko nije normalan, znaš. Pa nije ta ljubav velika prema bratskoj... Lokice, ti si pratio humorističku scenu na Balkanu i za oko ti je zapao Milan Knežević, što zbog frizure, što zbog mudrih misli? Pa znaš šta, jedno i drugo, frizura je kompatibilna, jel? Sa čim? Sa mojom. Aha, s tvojom, da. Tako da ja čim prepoznam, ja čim vidim tako čoveka koji ima kompatibilnu frizuru, pomislim nešto pametno da kaže. Kad međutim, on izjavi ovo, pa... I kako se vi osjećate kad dođete u Beograd? Kako se osjećam kad dođem u Beograd? Osjećam se odlično i najviše što zamjeram crnogorskim vlastima iz tog perioda kada je bilo razruživanje jeste što je Beograd pripao Srbiji umjesto da pripadne Crnoj Gori. Mislim da je to istorijska nepravda zašto je Beograd pripao Srbiji, ali evo, mi dolazimo svakodnevno u Beograd, tako da trudimo se da tu nostalgiju i tu nepravdu kompenzujemo našim prisustvom. Hvala vam mnogo što ste bili... Vidi, ja sad ne znam da li je ovo sada, ja ne znam u kom kapacitetu ono priča, da li ovo mešanje naše unutrašnje poslove ili neka aneksija Beograda. Šta će vam? To je humor, tebi to nije. Nije mi to jasno. To je jedna pošalizija. Ne, ali vidi, ti kažem, ja kao Srbogorac, ja sam ovo ozbiljno shvatio. U kom smislu? Pa to je problem što si ozbiljno shvatio ili šalo. Pa to čovjek hoće da kaže, pun je Beograd Crnogoraca kao ti. Ne, ja sam Srbogorac, nisam ja Crnogorac, ja sam pola-pola. A majka mi iz Crne Gore, otec iz Srbije. Onda si Srbi. Da ti kažem nešto, to je protivu crnogorskih verovanja. Tako je, Srbi. Jedan crnogorski gen je jači od bilo kog drugog gena. Znači, ja sam Crnogorka onda, jel? Ti si Crnogorka. Da.
Sad je mnogo jasnije, da. To je to. Ali čekaj, ako bi Beograd pripao Crnoj Gori, to bi bilo kao istočni Berlin u sred Nemačke, ili tako? Ali vidi... Če morali bi da podelimo Beograd ali po pola. Obzirom da je Crna Gora u NATO-u i da će ući u Evropsku uniju mnogo pre nas, to možda nije tako loša ideja da zbog ovog... Što NATO je NATO, brate? Ja mrzim taj NATO više od pa ne, mrzim ja NATO, ali to je put do Evropske unije. Nije tačno. Kako nije tačno? Možeš da ostaviš kaž... neutralni i da uđeš. Dobro, može. To nije bitno, pa evo, kako... Kako Moldavija nije u NATO i nije u Evropskoj uniji. I vidi sad. I super im je. I super im je. Moldav... Nije bitno to. Možda ideš na more bez pasoš. Reci. Možeš i sad. Ma ja mislim da... Direktno s Vračara u... Faktički... Možeš i sad ako imaš pasoš. Ne, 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 možeš i sad u Crnu Goru s ličnom kartom. Faktički je Beograd pripao Crnoj Gori. A samo pravno i titularno nije. Aha. Ako me razumeš. Znači, mi pa oko tebe, evo, ti si na Vračaru, oko tebe Kosovo, kaže mi, Vojvođanje. Pa sad je kombinacija Rusa i Crnogoraca. Rusa i Crnogoraca. A ta kombinacija tu... tradicionalno donosi sreću. A to isto bilo i dole, da. Donosi sreću u Beogradu. Na duži ja, rok. Meni samo nije uvijek jasno koja je Nahija Vračar. Da, da. Ono, da li je Katonska ili ova... Vidi, kuva se sukob između Crnogoraca ja sam... i Rusa, big time na jedino Vračaru. Jedino ja imam uf, da. Na Vračaru u komšiluku Poljake. Imaš i Poljake? Imam i Poljake. Što ne bi bili Poljaci? Da. Pa, ali sramota da ima poljski WC na sred Vračara. Evo, pa zato imamo u dvorištu iz zgrade, znaš? U svom dvorištu, znaš. Kad smo kod poljskog WC-a, Nebojša Krstić se nameće kao tema. Tako je, znači ova izjava je bila na dan Svesrpskog sabora koji je održan u Beogradu i ovo što se dalje dešavalo, što ćemo da vidimo sada, se dešavalo tog dana. Znači ovaj snimak iz tri studija dobre. Se dešavalo istog dana sve. A mi štampu ovdje trpili samo sa marketinškim stručnjakom Nebojšom Krstićem i urednikom političke rubrike u dnevnom listu Politika Bojanom Bilbijom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro hvala vam što ste ovdje ovoga jutra. Hvala vama. Evo, dakle, videli smo naslovne strane današnjih dnevnih novina. Koja vam je naslovna strana privukla najviše, najinteresantnija? Pa dobro, novosti su, nisam baš dobro sve video, ali... Bojan Bilbija, urednik političke rubrike u Politici. Dobar dan. I gospodin Nebojša Krstić, analitičar i čovjek koji... Dobro jutro. Dobro jutro. Za mene je već dobar dan, ja sam ostalo 3.50. Dobar dan, poštovanci, nastavljamo naš program, ovo je specijalna emisija, pratimo Svesrpski sabor, sabor jednog naroda, Srbije, Republike Srbije i Republike Srpske. Visoki zvaničnici su usvojili, dve vlade su usvojile rezoluciju, deklaraciju o zaštiti nacionalnih interesa Srbije i Republike Srpske. Ište bio kravata na opačno. Razgovaram sa našim gostima u studiju, sa nama Nebojša Krstić, marketinški stručnjak i Nebojša Damjanović, istoričar. Kako znači ima ova rezolucija, gospodine Krstiću i... Pogledaj na naopak ovu kravatu. Sad nećemo o tome. Kako znači ima po prvi put, možemo reći da je jedan narod, bez obzira na granice, sagledao svoj nacionalni interes u potpunosti. A znate šta, ja nisam, priznajem, još uvijek nisam pročitao. E, sad, ja imam dva pitanja. Prvo pitanje, gde je Bilbija? Da, je Bilbija, u tri popodne. To je ono kako krenete od kafane do kafane i u jednom trenutku ovo vidiš... Bilbija je ispao iz taksija. I druga stvar, ceo dan je gostovo krilo na televizijama, ništa ne zna. Prvo je bilo, pa novosti nisam čitao, deklaracije, pa da, nisam čitao, ali evo sad ću vam reći šta mislim o tome. Pa zašto, ne mora ni da čita ni da gleda, jer on je tog jutra dobio šta treba da priča i to je to, razumiješ. To je znači samo u stvari dobro organizacija. Znači sve srpske krle, a? Bio je sve srpski sabor, bilo je veselo, vidi, krle, to su ti važni dani kad krle mora da odradi onih 150.000 evra godišnje što dobije, znaš, to je, mora da ide i da sira u funkciju. I Sarapa koji izgleda pao u program, sad je Loka video, kravata mu je naopak ostavljena. Sarapa je kravata naopak, Sarapa od kad je trezan, to je nepodnošljivo. Da, da. Ali je preplanuo, lepo je boju, yes. Macnuo. Da, od kad su mu zabranili da... Nije to taj Sarap. Nije, nije. Mora... Vezuje kravatu naopako, mada je možda to neki skriveni signal. Ja bih htio da pozovem upravo televizije Pink da ne branite čoveku ništa nego da mu dozirate. Da. Znači, u doziranju je tajna, a ne u zabranama. Ja mislim da je to jedan ritual da odbija negativnu energiju zlobnog kravata. A, protiv malera naopako kravata. Ja znaš šta mislim? Ja mislim da on sam vezuje, da onda on gronika ne može da vidi realno. Navlači se možda preko glave. Možda je kravata kako treba, ali se on izvrnuo. Rekao mu to, da. Možda je on naopako kravata stoji kako treba. Da, upravo si. U svakom slučaju, ko nije ispratio za vrijeme ovog fantastičnog, fenomenalnog sabora koji je ujedinio sve Srbe, takozvana država Kosovo otvorila je svoju granicu prema Albaniji, tako da su sada faktički... I Albanija prema Kosovu. I Albanija prema Kosovu, tako da je to sada jedna zemlja, jedan prostor. I to se desilo tokom ovog sabora. Bilo je toliko veselo i patriotski i srpski na saboru da je ta vest promakla.
pa ko nije eto, primetio da vas obavestim samo da se to dogodilo. I Mile je rekao da više neće slaviti dan Republike Srpske, što je isto bio neki plančić. I tako, sve kako treba. I onda je Siniša Mali, što kažu ljudi na Twitteru, poveo od uvažene goste da vide gde treba da potroše pare u Beogradu na vodi. Vidimo kako to izgledalo. Evo Zora i ja. Zajedno. Evo ga i Srđan. Javlja se u kadru. E, daj neki, Srđan se javio. Evo i Srđan se javio. Jeli bre si! Bilo je lepo. A, lepo bilo. Bilo je lepo. Si kupio neki stančić? Bugrela se, odakle ti lovo. Da, da, kupio sam četvrtinu parkinga. Dobro, i to je okej, za na tvoj motorcikl. Kako je Siniš ovako uživo? Jer cool, ko što izgleda. Cool, mnogo, sluša rock, svira. Jel radio sklakove na jednoj ruci? Da, bez ruku radio sklakove. Pa, da. Zubima je radio zgibove. Pa, to je neverovatan čovek. Baš sam se lepo proveo. Šta ste pili? Koje koktele? I sledeće nedelje ja idem sa Krletom po Pink televiziji. Ko je platio piće? Jer ja isto ne čitam ništa šta mi se da. Da, to isto. Dobro, da, to znači. To je živo isto. Ko je platio piće? Pa ja sam. Ja, mi netočani stavamo za redi. Znam da je njima teško da oni sad sve ulažu u Expo 2027. Da ja volim. Odvaja i od usta što. Od usta odvaja. Ima sve u krunama pa dok promene. Odvaja i od naših usta za Expo. Ali lepo, ja nisam znao koliko se to izgradilo. Čekaj, ti nisi bio na sabor, došli samo na koktel. Ne, meni je ovo šok bio. On je došao samo na aukciju nekada. Na aukciju nekada. Nije mogao na sabor da dođe jer on je Mađar. Poput te bugarske priče u stvari on bio. Ali ćeš ići na bugarske... Ja sam Rumun. A ja sam Rumun. Ja sam Rumun. A na sve bugarske sabore ćeš da ideš? To se ja ostoji. To je u septembru, to je do jaka. Ide nosi mangulicu na rame. To malo pre kad je on rekao da je mama Crnogorka, tata Srbija, on se ja razmislio, moja mama s Korduna, tata s Kosova, a ja sam u proseku lud. Nema vađenja, bako. Nema, to je... Ovo veliko uzbuđenje nije dotaklo samo Điđu, dotaklo još neke bane, ti si isprtio. Ko je bio najuzbuđeniji po tvojoj proceni? Dodik, apsolutno. Znači, oni su ceo dan proveli zajedno i uveče su okupili u galeriji, je li tako? Jer su iz galerije pratili one veliki, kako se zove, vatromet. I tu je Dodik pokazao nevjerovatan nivo uzbuđenja i ushićenja, dok je pričao, naravno, predsedniku. Srbija odavno nije imala i srpski narod takvog čoveka. I ja to mogu da svjedočim. Pun sam ushićenja kad to govorim. Pun sam ushićenja kad to govorim. Pun sam ushićenja kad to govorim. Pa prikri malo, majkom. Ja li zamislim njemu da kupuješ poklon za rođenu? Ja ti kažem, nije to ti to građansko vaspitanje, razumeš, kad si najuzbuđeniji... Dakle, njemu građansko vaspitanje. Nemojte tako, to je predsednik Republike Srpske. Znaš ti šta je to? Ja ti kažem šta je. On se uzdržava, on je uzdržan, veličanstven. Čovjek navikom decenijama priča istu priču. Kogoda vodi Srbiju, Dodi ga voli i Dodik je super. Ali znam si kupiš u poklon. Volo isto ovako, volo i Borisa i pre Borisa Koštunicu. I Koštunicu i to. Ume Mile to da te nahvali stvarno. Da se kaže, on je ushićenje istrošio. Kogoda je na vlasti, Mile to je dobro što se kaže. Pa da, ali nije u redu prema ovim ostalim. Ali Mile je ozbiljno propatio, nije to bio med i mleko za njega. Nije to išlo tako kao po loži. Napati se čovek, kako se... Ubiše čoveka za malo. Za malo, za malo, sva sreća preteko je. Ali doneo neke dobre ideje. Predsednik se požalio da je problem, da što narod ne ide, da, u muzej. Nažalost, to nije ni približno posećeno koliko zaslužuje. Ali ovde od numizmatike, od... Doće narod. Arheologije. Arheologije... Zna narod. Narod zna narod. Predsednik kaže, slabo je posjećeno, doće narod, zna narod. Rešeno. Rešeno, to tako. Doće narod. Ja, sad bez z***anja, idite u Narodni muzej, stvarno. I ide narod, mi smo više nekoliko puta, uvek ima ljudi. Doće narod. Ali valjda bi predsednik volio da budu redovi ispred muzeja, on voli redovi. Pa da, možda budu redovi. To mora Vulin malo da se potrudi. A zato je Vulin išao da uzme pelcer od Staljina kako se prave redovi. Kako se lepo narod disciplinuje. Što znači zna narod? Zna narod da je muzej pa će doći. Znaš šta ovo znači? Ovo znači, Buraziru, stajao sam s ovom glavom na suncu ceo dan, ni do čeg mi nije uveli u klimu. Narodi, sve. Razumeš što s tim na miru. Dobro, tamo je Ladovina. I cimno dva pića posle kad se smrklo i ovaj ga voda tu da gleda slike. Pa kak je zgore, no mi zvati, gleda na opčić. Četiri stepeni uši na klimu, on su skupio se sav. Skupila mu se masa. Razumeš, i on nije mogo da... Ali dobro, tu je predsednik koji sve zna, videli smo da on ima i neke te arheološke... Pa jeste, on prvo nije bio zadovoljan što narod ne dolazi. Što je Mila rešio? Pričaš o predsedniku. O predsedniku, naravno. Ja, pod dva nije bio zadovoljan kako se održavaju eksponati. Jer on je završio taj u Centralnoj Trbežinskoj upravi taj radikalski arheološki... Da, arheoradikal. Arheoradikalski pravo. Muzejsko arheoradikalski. Arheoradikalski, da. I dao je neke primedbe.
Dakle, u pitanju je čaša, široka, malo neobičnog oblika za dalešnje stadaše. Te očišćene torije, pošto u pozornosti vas je zadržala stavu žveda. Odmah da prikenje on, znaš, treba se očistiti. Ali čekaj, znači, njemu je palo na pamet ušli smo narodni muzik koji je renovirani, to je eksponati. Vidi, ovi iz muzeja nisu oprali ovu čašu. Ja sam, očistite malo. Znaš šta, može, može, i Miroslavo Jevanđelje hemijskom da se popravi malo ona stava. Ali bukalo se setio kao moje keva, znači uđe ovako na gajbi, kao treba se očistiti. Ali uzmeš cif, to dobro skine, ono poznato skine, ubija. U muzeju stari, toliko staro deluju. Strašno. Zovite ovo iz Vilja Riba, vidite šta su koristili. Ne ovo iz Vilja Baha, nego ovo iz... Ne, mora ovaj... Bukalo kao on iz filma, zašto ovi spavu? Neće ti tu, neće ti tu, Fer, tu mora, ono, mora neki onaj, baš prašak, mora žica, mora. Mora, to je srebro. Ja mislim da predsjednik malo jače, ono. Abrazivno sredstvo. Abrazivno sredstvo. Kad predsjednik dođe u Sremsku Mitrovicu i vidi one iskopine, Sirmiju, makar po omora se izgrada. To je betonirano sve. Mora da se osjeta do kraja, šta je ovo? To je bukvalno kao... Ili dođe ovde kao, ovo treba jače svetlije ovaj ovde. Očistite ovo. Ovo treba se očistiti. To je kao kad je u Prvodađi neki mladoženja vodio snajku u Mitrovici. To sam gledao i kaže, da je malo pozna s gradom i kaže, a ovdje imaju neke rimske ruševine, to nije zanimljivo da gledamo. Idemo dalje u kafanu. Da, pa da. Ovo su neki čobani budale. Neki čobani budale. E, da, inače, čaša cara Dušana je stvarno zanimljiva zato što je kao činija, nije čaša, drugačije su oni pili, tako da je bilo baš zanimljivo. E, ti baš znaš. Jeste, da. Ti znaš. Pa ako volika čaša, mogli su tako da piju, veruj mi. Pa mislim da je... Možda nije čaša, možda je nokšir. Pa valjda zna devojka da je čaša. Valjda zna žena iz muzeja. Ali mora se očistiti. Mora, mora. Ali znaš šta je njegova potreba da on odmah prikenja nešto? Nešto, da. Dođeš predsednik kao čaša cara Dušana, ti staneš ako sam dođeš. Lepo i ćao. Šta ima da im pe... Možda kaže da imam volao vino, pa eto. Ne, uopšte ne mora ništa da pričaš, bre, duže. Predsednik u fazonu nije ni čudo što narod ne dolazi prljavo. Sve prljavo vam se. Gleda, prljavo je sve. Sad će sve da očistiš. Opere u belo da se stavi. Se okreće sve u belo, beli mermerni pod, ima da pršti. Tako, pa da izbetoniraju. Da izbetoniraju kafić na prvom spratu, bit će gužba ovako. Čašu u mašinu za sudove. I gore krov, otvoreni kafić, gore. Imaš one tablete 4 u 1. A čaša u depa, ko će gleda prljave čaše po muzeima? Điđo, molim. Ova epizoda tvog serijala. Jeste, ja pratim šta predsednik sve zna, zna svašta. I ne libi se da podeli to sa nama. Poslušajmo novu definiciju, da naučimo nešto. Kada bih pričao sve što znam, morali biste da napravite emisiju Zemlje otvori se, tako da... Šta je katastrofa? Pa znate, to je kad idete, taj voz kad krene iz stanice i onda se zaleti, a ide nizbrdo, a negde još malo nailazite na liticu i ispod toga provaliju. Pa sad vi razmislite, može li voz da preživi pad u provaliju, a drugog puta nema. I kad ovako strmoglavo ide, ko može da ga zaustavi? Plašim se da više niko to ne može zaustaviti. Uje, šta? Jasna definicija. Ako... Ako ovde nije jasno šta je katastrofa, ja ne vidim šta. Ovo je precizno šta je katastrofa. Ne može se katastrofa bolje. Znači imaš liticu, onda još rupa. Nastavlja se na liticu i još rupa. Ja mislim, je li ovo predsednik upravo kao Nostradamus predvideo neki smak sveta? Ne, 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 nije. Najzanimljivija meni rečenica ovde. Ko to može da zaustavi? Nažalost, više niko. Jer je ranije postao jedan tip koji zaustavlja vozove koji padaju u liticu, ali umro on. Da, umro je taj lik. Taj jedan jedin to smo imali. Da, da, da. Gotovo je. Nema, nažalost, više nije. Ne, to je bilo samo taj dan. Već sutradan smo bili ekonomska sila najmoćnija. Da, da. Pa, znači, vidi, već sutradan su bili izbori za Evropsku uniju. Tako, za Evropski parlament. I on je bio u metropolu sa ministrima, sa ambasadorima Evropske unije. Jeste, on je sad u fazonu da su njegovi pobedili, iako ljubio Makrona, nema ni 2-3 nedelje, razumeš? Pobedit će Makrona. Vidi, Vučić je ne da ukraden spoljne politike. Jeste. Gde taj ode i opali fotku, ovaj mučenik je gotov odmah. Sako je bilo i sa Trumpom, i sa Clintonima, i sad sa ovim Macronom. Evo ga Orban gubi lagano izbore. I oni Kurz, i oni isto na drlje bio. Jeste. Oni u tvorca završili. Kurz mu je na drlje ozbiljno. To je bilo baš... Njega su... Njega su... Pa ne, ozbiljno, tako. Jesu, šta je s toga? Jeste. Ne znam se, mislim da nešto hoće da me zezna. Ne, ne, ne. Ovo je pokvarenjak iz Mitrovice. Ne, Kurz propo. Imaš neki strah kao da će neko te ovde. Nije. Imam kamere, neće niko. Nije ta situacija, bre, uopšte.
Ne znam volimo, čemu uopšte, ne znam čemu uopšte takav treba, vulgaran jezik. Ako treba, nije problem, doće narod. Doće narod. Okrenuće se u belo, zna narod. Zna narod, zna narod. Bane, srpska narodna poezija bogatija je za... Tako je. Znači, ja bih, pre nego što pređemo na to zbog čega je bogatija, samo bi se setio, ti si isto, sinoć, spominjao to, ovaj, dan iza svega, kada je sve prošlo, pojavila se nova pesma koja je u suštini bila neki pečat na Svesrpski sabor, ja bih samo deo te pesme pustio. Da. Što ne celu, baš je dobro. Da. Znači, mnogi su krenuli da pričaju o tome šta znači ova pesma, zašto on sada komandant, pitali su zašto nisu vezana mesta koje su na slikama sa tekstom i to. Ne, nisam razumio čemu Ostrog. Pa ja mislim da su oni imali slike koje su stavili, vidi, Ostrog je uvek lepo videti, što se meni lično tiče, super je, samo nije morao baš uz ovu pesmu, nema veze. Šta je on komandant Ostroga? Pa, komandant svega. I onda sam razmislio ovako, čekaj, ali vidi, ako mi imamo već ozbiljnog čoveka, komandanta, onda treba da mu se posvetimo svi, ali tako? A sam onda shvatio, ko sam ja da pišem pesmu za predsednika? Pa ne samo to, nego, mislim, sve je rečeno ovom pesmom. Tako je. I onda sam ja shvatio, mi treba svako od nas lokalno da pravi patriotske pesme za svoje lokalne lidere. I to je ovo. Za Mirjevo? Pa za Beograd. Pa, i Mirjevo Beograd. Bezrazložna, puno brda, puno šume, tamo rovi pale dume. Ispod puta potok ima parkić, još se svidja svima. Stara crkva najlepša je, vekovima ona traje. Vekovima ona traje. Na pijaci ima svega, pokrivena nema snega. Ali nama škola fali, novu nisu nama dali. Ulice imaju rupe, zato šapu boli dupe. Ulice imaju rupe, zato šapu boli dupe. Imaju rupe, zato šapu boli dupe. To je pesma za mog komandanta Šapu. Šapa je moj komandant. Ja mislim da nije korektno i malo, pomalo izdajnički da se latinicu koristi ovde. Ne, Beograd je turistički centar Srbije. Znam, ali nije na engleskom, na srpskom je, mora biti ćirilicom. To je miks, znači, na srpskom... Nemoj se vadiš sad, nemoj se vadiš. Kako sad da vadiš, ja ti govorim, Bog ne zna latinicu, ima da ignoriše tvoje ove... Ne, ne ima za Boga posebna verzija, nisam doneo ovdje. Ko je ovo? Staroslovensko. Da, ko je ovo pevo? Mali Steva iz Zvezda Granda, ko je ovo? Ne, ovo je naš bend. Ovo je Crna lista. Da je Klatak i Nervozni Batak. To je moja grupa Mirjevon Se. Mirjevon Se. Da. Mirjevo Zi. Mirjevska patka, znaš. Mirjevska patka, da. Broj nedelji. 50%. Verovatnoća da će nas sve Srpski sabor Srba naterati da zaboravimo srpski svet i pokret za narod i državu. Sedamnaest. Broj puta koliko je Dodik pokušao da zagrli Putina tokom 5 sekundi su srpi. 100%, verovatnoća da je nakon pesme o komandantu Aleksandru pitanje trenutka kad će se komandant setiti i štafete. Pa realno je. E, ja bih to pozdravio. Slet je divna stvar. Ti voliš sve što je tog falosa. Ja volim kad mladi igraju. No? Mladi kad igraju. Ja se izvinjam, znači, u ime redakcije mi nemamo nikakve veze sa onim što Loka... Voli da mladi igraju. Priča što voli gleda mlade koji igraju. Mladost koja igra, tako je bilo lepo na Titovim rođendanima. Dobro, sve u redu, isključi se malo iz programa, nemoj da nas hapse zbog tebe. A znaš ti, u Tito vreme ti si bio mladi koji igra. A tako je. Da, on želi da bude mlad, a ne želi Tito. Mislim da ste gledale Čiče i Balavila. Nego što sam. Si nosi Helenka? Imali smo crvene šorcići. Jesi sedao na Ozbiljno? Ne, ne, crvene čorcići. Ne da su ga gledali Čiče, tako je zaradio prvi milion. Zato Loku boli dupe. Pa ne, ja bih teo samo da, pošto ova emisija se emituje u Praskozorje male i velike mature. Šta? I polagaće se ispiti.
I hteo a misliš ovo je školski deo? Da. I to je obično period kad je pojačana tenzija u celoj Srbiji i roditelji, deca, nervozni, deco, samo polako, nema potrebe za psihozom, bez obzira na ove testove i ova čuda. I mislim da su klinci najbolje dali komentar i na tu priču o maturama i o politici. Čekaj, mogu ti gledati što je meni Čale rekao? Ja nisam bio posebno uzbuđen, znaš, ali moj Čale bio u fazonu. Ja ne razumem čemu ta nervoza. Sve si to učio već u školi. Čale, ne znam kako ti kažem. Malo imam rupe u znanju. Ali bez obzira. Sve to znaš, sve je to negde u glavi. Ja mislim da... Onih nekoliko slučajeva kad su kao ono provaljeni testovi bili, kad je onom jednom gospođu u Grudnjaku iznala testove. Bogu, hvala i gospođu. Hvala joj puno, zato što se pokazalo da te godine kad nije bilo tih prijemnih ispita i tog polaganja, isto su se upisali, isto je bilo kao da nije bilo mature, znači sve je ovo... Sviranje... Ja sam za to da se ukinu i maturski ispit i prijemni. Apsolutno, tako je. Znači, i matursko večer. Imamo dovoljno mesta u srednjim školama da se sva deca upišu. Više od 90% da se upiše ono iz prve gde je namjeravao. Ja ne znam šta je problem, zato što evo, upiše se neko, ne može da postigne, ponavlja razred i završi napisne školu. Šta je problem? Da, ili na polugodinu. Šta si ti, koga briga više za briga? Zaista, zaista. Šta se mi foliramo kao ovdje? Cijelo... Čekaj, sada i srednje je obavezno. Jesu ubili? Nije, još ovdje srednje. Ja zbog bombardovanja nisam polagao prijem. Manjići i osnovno će bude obavezno samo 4 razreda. Tako da... Mislim, toliko je sve obesmišljeno, cele te priče. Jedan, pošto maturanti sad nose one majice, najbolje su klinci to skapirali, zato verujem u omladinu, evo da vidite poruku. Ovo je maturska majica. Tako je, fakultet i mi ćemo preko stranke. Bravo, deco! Bravo, deco! Sve ste skapirali, ne mora prijaviti. Fakultet! Ne mora prijaviti. E, da, mada deca nisu umjela da napišu fakultet, piše fakultet, mislim da je to namerno da je to govore. Nisam siguran, ali nego... Ko što napiše ono, repstacija. Repstacija, jest. Tako da su deca sve skapirala, deco, samo bez nervoze, nosi kiriki, upisat ćete sigurno. Tako, nema drame nikakve. I onako nema dovoljno deca za ovolike škole. Jeste, imamo viška. Lakše upisati faks nego fakultet. Da, fakultet. Fakultet. Primi troje samo na fakultet. Dobro, Bane. A Vulin je bio kažnjen od Boga, reklo bi se, zato što je bio kod Staljina. Ja mislim da je bilo obrnuto. Ja mislim da je on išao kod Staljina zato što je proganjen od strane Evrope i Evropske unije. Da, ja mislim da je kažnjen što je bilo. Ajde vidimo što se desilo, pa ćemo da procenimo. Njegov sukob s baronesom. Catherine Ashton je potpisala papir na kome piše da će se formirati između ostalog zajednice srpskih opština i između ostalog piše da će se zajednice srpskih opština u tačno određenim oblastima direktno finansirati od strane Republike Srbije. Dakle, Dina. Nestalo im struje. Meni pa nača faca Jovane Jeremi, znaš mi. Da, gde se, ko se, šta priča ovo čovjek, šta je ovo, šta mi ovo treba? A izgleda da ovo baš kada je nestalo struje i Sarapa stavlja kravatu. Izgleda da je tada. Mi smo celu emisiju objasnili ovo. Mi sve objasnimo. Sve, pa mi tome služimo. Mi tome služimo. Mi smo tu da objasnimo da bi narod razumeo, a bez table sve. Imamo jednu kuglu, brate, i to je to. Imamo i psihologa. Imamo i pišarka svetlić. Imamo i psihologa, imamo pravnika, imamo istoričara. Zmajeva kugla. Imamo sve. Imamo komičara. Da, imamo iza... Loku. Iza Điđe imamo dve zmajeve kugle. Dve zmajeve kugle. Ne, ali ovo nam je važno, ovde predskazanja vidimo. Ne, ovde da, ovde da. Svo znanje se ovde emituje. Kornjačin vrač. Da, njemu se vidi na glavi do jula, 20 dana unapred se. Tako je, znači nije baš ono. Lunarne ove, znaš. Draganče. Ova senzacija u Pirotu, to je bilo svuda po mrežama, svi su to kačili, vidjeli, ali imamo i rasplet neki. I imamo rasplet, s jedne strane, meni je bilo u tom trenutku prvo vrlo simpatično, mislim, mogu da konstatujem da Pirot džinovskim koracima grabi u budućnosti, razvija se nevjerojatnom brzinom, mislim, to možda samo Kina imala taj rast. Pirot i Tiger, bukvalno. Pirot stvarno kida, znači, žalili su se ljudi pred ove lokalne izbore kako su, evo, Pirotu je izvršeno obeležavanje horizontalne saobraćajne signalizacije i ovo je, koliko je meni poznato, jedini primer tog, kako kažem, karijes znaka gdje vi imate taj, u stvari, ovo umetničko delo. Ja mislim da je ovo stvarno, ovako,
može da ode u momu, ono, baš kao, šta znači... Zinula strelica. Ja, znali se, da li je utvrđeno šta se tu desilo? Da li se obrušila ulica nakon farbanja ili su oni farbali preko rupa? Šta je starije, rupa ili znak? Da, farbali su rupu. Ja mislim da je rupa starija. Farbali su rupu, vidi se. Farbali su rupu, što se meni dopalo kao ideja, kad se rupa... Fenomenalno je. Ti, u stvari, ti napraviš, u stvari... Izgleda, sad neko da dođe i da posklanja kamenčić, izgleda ko Apple. Tako je, da skroz. Međutim, pošto je to postalo na društvenim mrežama izuzetno ovako cenjeno, pa ljudi komentarisali, u Pirot je otišao korak dalje, evo šta se desilo posle, samo možda nedelju dana kasnije. Ne. Upropastiš. Pirot ostao bez turističke atrakcije, zakrpljena, čuvena, ofarbana rupa. Ali stari Pirot... Stari Pirot polako nestaje pod delom modernizacije. Zašto tako, ljudi? Zašto? Kome smeta jak Pirot? Kome smeta taj stari Pirot? Kome smeta jak Pirot, ljudi? Je uništeno jedno umetničko delo. Ovo ti je kao pranje... Čaše Dušana Silnog. Ovo je komik kad odu i isprskaju sliku bojom. Tako je. Aktivisti. Ovo praktično ljudi sad ne znaju da je treba da idu. Ako su znali, jasno. Ovo je neko vreme prošlo od krpljenja do ovoga, zato što viš kako su ostali znaci izbledili, a ovaj jedini sad sve. Rupa tu služi da te uspori malo, da stigneš da razmisliš da li ćeš pravo ili ćeš daći. Pa ne, ali zamisli onog mučenika koji se trudio i farbao kamen po kamen. To je najveće. To je jedan umetnik koji je ostao prosto, to je, mislim, ko Banksy, znaš, i ovo je ostalo ovako sad, ovo je sterilno... Pa to su neke lokalne razmirice između Piroćana i Crnotravaca. Dobro, vidi se da je bila rupa, to je najbitnije. Gde je nekad bila rupa? Gde je nekad bila rupa, ideš desno, u Antipop Antonija stana. Da. Sprat 113, stan 114. Čekam te. Čekam te, lažna vest. Terorista u Pragu pokušao da zapali gradske autobuse. Dok je kod nas u Srbiji taj posao odavno automatizovan. Porast desnice u Evropi, kao da su svi zaboravili kako je bilo prošli put. Steven Bartulica u govoru obećao da će biti glas malih ljudi, a u štab stigao u Ferrariju, jer malim ljudima ne treba auto sa mnogo prostora. Opširnije u vestima u 11. Ali čekaj, Bartulica iz Domovinskog pokreta. Ako idu u Domovinskom pokretu, se voze Ferrari. Pa dobro ide. To kad radiš za državu, u stvari, to je Bog nagradi. Ne znam što bi ti sad ovde čačko domovinski, bar realno ne znamo ništa o tom domovinskom pokretu. Što manje znaš, veruj mi, bit će srećenje. Ne, ja znam ove glavne stvari, to protiv Srba, Ćirilice i ovo i ono, znaš. Ali možda su ljudi u parama, znaš, koliko oni... Ima nešto 300-400 hiljada tih vojnih penzionera u Hrvatskoj. Ne znam, jesi pratio to? Branitelja. Branitelja, tako je. Pa to je valjda. Ali lepo zvuči vojni penzioner. Pa ne, oni tako se zovu, oni su branitelji, to je vojna penzija neka. Veliko opterećenje na hrvatski budžet, ja sam to pratio, znaš. Da. I onda to što iscuri mimo budžeta dovoljno je valjda za jedan Ferrari, majko. Ne voze oni svi Ferrari, voze se da, možda dele jedan. Dele jedan, pa da. Da, si to je, sirotinje. Pa zato što su oni, taj domovinski pokret, oni su jedinstveni. A, pa onda od ostina. Oni su ti kao šahovnica, crveno-beli, crveno-beli, crveno-beli. Ali baš curi onda. I onda jedan dan vozi, jedan dan vozi. I sad ja ovo pričam sranja, količina govana u čaši samo raste, razumiješ? Da, i sad ne može da se vrati. Dobro, Lokice, dani porodice... I lagani, blagi homoseksualizam su tvoje dve omiljene teme. Da, s tim što sad više me interesuju porodice. Da, u tvojim novim delima povezuješ. 25. godine će možda menjati temu, ali 24. je porodica glavni fokus. Ne samo meni, nego i privremenom organu koji je organizovao fantastične dane porodice, koje je već dva meseca, postala su svetska senzacija. Nisi siguran to privremeni organ, da? To je privremeni organ organizovao. Da, privremeni organ. Mislim da šapara sam to. Pa on je privremeni organ. Nije, privremeni organ je njih nekoliko. Njih petoro. Dobro, glavni privremenog organa. Jeste. Vođa privremenog organa. Organ privremenog organa. Da, najvažniji organ privremenog organa. Imaju tri, pet glasova, tako da je privremenog organa. Najprivremeniji od svih privremena. Tako je. Pa kad samo organ. To je postalo toliko popularno, kažu ljudi, dolaze iz celog sveta, međutim dolaze i mrtvi. Evo da vidiš koje, da, u ostaju ljudi i mrtvi dolaze na festival. Znači, ne znam kada je to tačno bilo. Za 7. juna. U 14. je bio Fish and Oil, u 5.15. Thelonious Monk, čuveni džez umetnik, koji igrom slučaja preminuo davne 1982. godine, ali je ustao iz groba da svira u Beogradu. Samo zato što je Elvis mnogo skup. Elvis je skup, ne dolazi i nema pasoš iste ko Elvisu, ali Thelonious na bazeću pasoš. Ja mislim da ga je Šapić izabrao zato što je nosio šubaru, pa je mislio da je četnik koji svira džez. Vrlo je moguće. Ja mislim da je zbog ovoga Monk da su mislili da je neki...
Da, monah. Ili je Šapa krenuo da kopa vežba za Tita. Ali vidiš, on svira ovo za dana, jer noću mora se vrati, znaš? Da. Ne, pa ne, kontre. Ne, do pola sedam. Kontre, on noću može da svira, danju mora. Da, da, danju mora, ne. Danju mora da beži. Evo ne, samo, vidi, kad Šapić pozove i mrtvi ustaju da svira. Ali mi na kraju ne znamo šta je, ko se pojavio tog dana, šta je bilo. Ne znamo. Neko je morao da svira u 5:5. Problem je, ja sam zvao mnoge ljubitelje. Neko je morao da izađe da se predstavi lažno. Da, zvao sam mnoge ljubitelje džeza, ali nažalost niko nije otišao na ove dane porodice. Zvao sam mnoge ljubitelje džeza, nažalost svi su mrtvi. Da, da, svi su mrtvi. Da, došao neki komisirac. Ne znam nikog živog ko ide na te dane porodice, što je velika šteta. Samo neki stranci dolaze i mrtvi, nema domaće publike. Nije definisano. Sad ja ne znam za koga su dane porodice. Da li je zamišljeno dođemo svi s porodicom? Ili je to za one koji nemaju porodicu, pa tamo nekog da upoznaju da osnuju porodicu? Sve misliš kao dating neki? Jesi, ne kapiram koncept. Kao Tinder. Jer ja, znaš zašto, ja na primjer, dani porodice su mi, svaki dan mi je dan porodice. Da. Čim nemam neku obavezu, ja ću budem s porodicom, znaš. Da. A sad ne znam ako izađem da dovedem decu... S porodicom nije ti obaveza. Ne, nego da dovedem decu da gledaju mrtve džezere, malo mi to deluje neko. Malo, da. Pogotovo su mala deca, mogu se uplašiti dete mrtve džezere. I onda sam tu bio u zbunu, šta da radim? Malo, samo da se pojačava muvanje, dating nešto. Ja mislim kad mi uvedemo ove Staljinove metode da ćemo manje dilema imati u glavi. Apsolutno. A imaće više mrtvi džezera. Ali vidi, znaš, mogu vidjeti, Staljinovi dani mogu lepo da se naslone na dane porodice. Može i onda naslone. Posle dana porodice, Staljinovi dani. Može Staljin neki govor da održi. Masovne egzekucije. Reći da budu Staljinove noći. Došli mrtvi džezeri. E, što ćemo nas petorica dobro se s***bamo u gulagu nekom za 6 meseca. Zabavljamo sve ove ostale robijaše, znaš. Njima tako može i Ray Charles da svira na danima porodice. Pa svirat će. Kako neće? Može. Svi mogu pevati. Pa znaš ko je dobio gig, brate, naš Nikola. Nego samo za sledeću godinu mora se ugoji malo. E, pa eto. Spremi i on. Na to vi ćemo. Pa da, u mraku svira Srđana, Nikola samo... Da, samo mlati da. I lovi mikrofon. I to je to, brate. Jako lepa priča. Preterali smo, da. Ali to je dobro što mi znamo kad preteramo. Da, ja tačno znam kad preteramo i onda kažem da vidimo šta bi rekao Kennedy da se. Ask not what your country can do for you. Ask your country to call you commander. Dobro vreme za reklame, na reklamama. Zabavljao s band Dani Štajduhar. Bez Dani Štajduhar, pre toga lepe vesti, Lokica izgledaš kao neko ko sigurno nema lepe vesti. Ne, apsolutno. Imam toliko mnogo lepih vesti da ne znam koju da izaberem. Na primjer, imaš nove naočare. Ne, nije, to su stare, nego menjam da mi se slaže s ovim sa kom. Tako, ko svaki sirotan. Pa tako je, šta ću. To, tako mi je rekao Acko Đorđević da mora sve da mi se slaže, nemaš da odskače. Grof de Gorsi. De Gorsi, da. On je poslao mi jutros poruku iz Firence, kaže Lokice, danas samo sve u istom tonu. A publika samo je ovo obožavala, brate. Boja, da. Sve, moj, danas su boje olive, to. Tako je. ne znam, evo, izabrat ću s tih silnih, lepih vesti. Evo, Kosti upisao ovaj školu za vožnje, moj sin. A, znači, bravo. I već i danas ima dva dvočasa, tako da, sine, želim ti da naučiš da voziš kola što pre i da ne voziš... Tako, ja sam toliko srećan što će još jedan Nešović biti za volanom. Da, da. To je divna vest. Da, da, da. Dragan... Samo za nas. Dragan, samo interno. Pa isto, da, a meni je ovaj lepa vest. Pominjali smo to u 100-godišnjicu Beogradske filharmonije, objavljena monografija. Ovo je sad 101. sezona, 100 i još jedna. I kako sam ovaj saznao od autorki, možda su negde u fusnoti, udenuo sam se u istoriju sa svojim nastupom sa Peća i Vuka kad smo imali sa filharmonijom, tako da sam postao deo istorije, osjećam se stvarno. Bravo, bravo. Čestitam naravno ekipi, stvarno malo, malo stvari u ovoj zemlji traje 100 godina. Ja mislim, Radio Beograd, filharmonija i to je to. Biće vapi, da. Bane. Ja sam izašao na naslovnoj strani monografije o Beogradu. Pobednik. Vesićeve knjige Beogradske anomalije. Plove na kineskom. Za 1000 dinara. Prošle nedelje je bio Konstantinu, sinu mom, 16. rođendan. Srećan rođendan. Srećan rođendan! I meni, ali to i nije neka vest, tako da. Bio i Banec, srećan rođendan! Držite se, ako hoćeš da ideš negde s Lokicini sinom, doći on po tebe, pa idete. E, petrali ste, sad ona žena sedi i gleda, opet ovi, koga boli dupe za vašu decu. Ja, ovo se izvinjamo one ženi, stvarno. Tako. Užas jedan. I zapamtite, gospodine, nas boli dupe za vas, prvo.
Zovite. Deci kreće raspust. Šta je bilo, baba, bre? Šta je bilo? Ja se nadam kad već Šapić organizujete dane porodice da će neki heavy metal koncert organizovati, neki Ronnie James Dio ili tako nešto. Ima i pokojnika i u heavy metalu, druže moj. Može i da bere ko hoće. E, umiralo se. Umiralo se. Galiko. Ja, moja lepa vest, evo da malo zbog ove gospođe koju nas gleda, je vezana za moju stariju ćerku. E, baba sedi sad i u fazulicu. Razbijete li mi? Okomili ste se na mene. Da, da, da. Tako je, jesmo. Jesmo. Uglavnom, za 2-3 dana Staša položila 5 ispita. Wow! Da. I sad je situacija... Napeta. Situacija u porodici koji Jehovini svedoci kad ih pustiš unutra, kao nikad nisam stigao od ovde, znaš. Niko ne zna šta da radi, nikad niko to nije izveo u istoriji porodice, ne znamo kako se ponašamo. Pravite se sve kao normalno, znaš. Kako da se igraju nekoliko ispita za 5 dana, gospodine? Nema, ja sam mi rekao što me zoveš, bre, dok ne položiš sve, bre. E, tako je, tako je, bravo, normalno. To je rodite. Koliko, 5, ma daj! Ajde, bre. Odlična motivacija. Koliko imaš ukupno, koliko ima? Ima 12, ima mnogo, ali opet za kratko vreme je položila 5 komada. Prvi ispit u životu, 10-ka, znaš, to je... Ajde, dobro. Znaš, što ja nisam to isto uradio kad sam studirao, bio bi malo... Da. Što bi rekao Dodik, završit će Staša, zna Staša. Zna Staša. Završit će narod, zna narod. Jesi ushićen, jesi ushićen? Ushićen. Nevjerojatno sam ushićen. Ushićen sam. Svi smo ushićeni. Šalim se, ne, stvarno sam ushićen, ljubavi, svaka ti čast, divna si. Bravo. Bez rezervne. I sad je vreme za band Anish Tidehar, bez Anish Tidehar. Oni možda nisu džezeri, ali zato izgledaju kao da su mrtvi. Uživajte. Uživajte. E, šta je sve rekao, bit će i uhićen. Dobro, hvala svima koji ste nas gledali, nadam se da je bilo okej. Vidimo se u petak na ovom istom kanalu, 20.30, večer s Ivanom Ivanovićem. Poslednje dve epizode bit će pravi mali praznik, pre svega za menadžment ove kuće. Sviraće manje. Red je da se ko ljudi... Ne, šalim se, ne. Biće pravi, to malo ćemo da obeležimo. Znači, imat ćemo goste, posvećene temi. Možda i vatrume tu. Opraštamo se drugarski, to je to. U svakom slučaju, bit će divno, tako da budite sa nama još ove 4 epizode. 4 epizode i budite sa nama u mislima i kad krenemo na odmor, znajte da nam je jako dobro. Hvala vam, laku noć. Prijetno.